starijem sinu tamo što je u sobu, što neće da uđe, mnogo je usamljen, bio je vezan za nju. I on baš mu je teško, budi se po cijelu noć. Traži mi sok, ja mu donesem sok, on neće, kao da tera neki inat, hoće mlijeko, ja mu danem mlijeko, on neće, hoće vodu, pa hoće u WC, pa neće. Da, hvala Bogu, sposoban sam, jako znam svašta da radim, znači sve oko građevine znam da radim, ali trenutno nisam u mogućnosti, moram da sam pored njih. Hvala Bogu, deca moja nisam nikad dao da ih nešto fali, imaju sve kao što vidite, ali nisam uspeo toliko da nešto sredim kuću, pomagao sam drugima, nije se čuvalo, krov mi je skoro, dok se topio snijeg, starije crijev prokapalo je tamo u sobu, drugu, u hodnik. Falu tamo vrata, falu podovi, fasada.